Igračke su izrađene od punog drveta, a distribuirane su uglavnom po vrtićima u Srbiji. Prema rečima Emilije Vukašinović, menadžera prodaje, projekat sa igračkama dobro je funkcionisao gotovo 10 godina, nakon čega je usledila pauza, a sada je u planu da se distribucija proširi, tako da igračke budu dostupne u prodaji u knjižarama i drugim prodavnicama dečijih igračaka, ali i direktnom narudžbinom od proizvođača. Kvalitetan je proizvod u pitanju, puno je drvo u pitanju, nema nikakvih otrovnih štetnih boja, materija, dete ne može da se povredi, dete nema šta tu da proguta, da se ne daj Bože, jel te zagrcne, zadavi i slično. I zato što je prosto proizvod koji zaista kada se jednom kupi, apsolutno će trajati godinama, godinama i godinama, kao što je tipa naša i kutija za hleb. Mislim, to su prosto stvari koje se ne kupuju svakodnevno, ne kupujete svaki dan kao što idete kod Kineza da kupite tipa igračku za 50 dinara koju ćete svaki peti dan morati da ponavljate i ponavljate. Prosto kupite igračku i mirni ste. Trenutno je u ponudi drveni voz, krokodil, zec, kuca i bik. Ono što posebno privlači decu jeste mogućnost animacije ovih igračaka. Krokodil se kreće uz pomoć točkića i izgleda prilično opasno, kuca ima povodac i može da se prošeta, a kako smo saznali, upravo su ove dve igračke i najtraženije. Ukoliko želite kvalitetnu i bezbednu ekološku igračku sa kojom će moći da se igra više generacija dece, EMA DOO ima pravu ponudu za vas.